Dečački san da postanu piloti ostvario se Milanu Šariću iz Rume, profesoru fizičkog vaspitanja i Ivanu Gnjajiću iz Beograda, diplomiranom ekonomisti, kada je Ministarstvo odbrane prošle godine raspisalo konkurs za vojne pilote iz civilnog sektora. Uspešno su prošli najrigoroznije selekcije. Od detinjstva je postojala ta želja za letenjem. Dobio sam sad šansu, probao sam i ostvarila nam se želja. Jeste li zadovoljan svojom odlukom? Pa naravno. Jednostavno, kad imate pristup tehnici na kojoj može da leti jako mali procenat ljudi, morate biti zadovoljni. Nakon master studija, po kako je Ministarstvo odbrane objavilo konkurs, ja sam se odmah prijavio baš iz tog razloga što nisam na vreme, odnosno posle srednje škole upisao Vojnu akademiju, tako da je ovo neka druga šansa koju nisam mogao da propustim, nego sam želeo da iskoristim. Generalno se ovde jako dobro spremamo, pripremamo se za svaki let, tako da na svaki let idemo maksimalno spremni i maksimalno pripremljeni, tako da nema razloga ni za kakvu brigu, ni za kakvu strah. Mogu se prijaviti mladići i devojke starosti do 27 godina sa završenim osnovnim akademskim studijama ili nekim drugim studijama u trajanju od 4 godine iz bilo koje oblasti, a koji su psihofizički zdravi i sposobni za letačku obuku. Svima predstoje provera i selekcija u dve faze. Prvu fazu podrazumevaju medicinsko-psihološki pregledi. Kandidati kada završe sa tom fazom pregleda idu na medicinsku procenu za potrebe letačke službe. Nakon toga odlaze u 63. padobransku brigadu u Nišu gde završavaju obuku u padobranstvu, u osnovnu. Po navršenom, da kažem, ostvarivanju ta dva padobranska skoka, kandidati koji ispune sve uslove dolaze u 252. školsku trenažnu avijacijsku eskadrilu gde se vrši selekcija po pitanju letenja. Proces selekcije podrazumeva praktičnu nastavu i teorijsku letačku obuku u vazduhu na vojnom aerodromu u Batajnici. Sama selektivna obuka traje otprilike nekih 2,5 meseca. Nakon toga kandidati koji dođu kod nas na letačku obuku po završenoj selekciji otprilike u roku od godinu dana završavaju letačku obuku na avionu Lasta i tada stiču zvanje vojnog pilota. Poziv pilota jedan je od najlepših. Dinamičan, pruža mogućnost da se čovek stručno usavršava i potrebna je velika ljubav prema ovom pozivu, dodao je nastavnik major Stanković. Sve detaljne informacije zainteresovani kandidati mogu pronaći na sajtu Ministarstva odbrane. Prijeve se podnose Centru Ministarstva odbrane prema mestu prebivališta ili preko portala e-uprave Vlade Srbije, a mogu se poslati i poštom.